Poštovani gledalci, dobroveče. Brian Walsh je optužen za ubistvo supruge Ane Walsh. U dokazima stoji da je on u 10 kesa za đubre izneo peškire, tepihe, odeću svoje supruge, a da je na predmetima nađen i Anin DNK. Prema nekim izveštajima američkih medija, sumnja se da je Brian navodno raskomadao telo supruge, ispalio ga, ali to još niko nije zvanično potvrdio. Tokom izlaganja, tužiteljka je iznela vrlo precizan vremenski okvir, počev od 1. januara u 6:10 časova ujutru, a to je vreme za koje Brian tvrdi da je poslednji put video suprugu Anu. Utvrđeno je da je baš tog dana Brian iz sata u sat pretraživao na svom iPadu sledeće ključne rečenice. Kako se otarasiti tela žene od 50 kilograma? Kada leš u raspadanju počinje da smrdi? Možeš li biti osuđen za ubistvo bez tela? Može li da se identifikuje telo ako su zubi smrskani? Koliko DNK ostaje na površini? Kako možeš da naslediš nekog ko je nestao? Tri dana pre nego što je Ana nestala, 27. decembra, Brian je na Google tražio koja je najbolja država za razvod za muškarca. Umesto da se razvede, Brian Walsh je ubio svoju suprugu na svirep način. Gosti u Sjanja će analizirati ceo stravičan slučaj koji je uzdrmao i srpsku i američku javnost. Sa mnom u studiju je gospodin Časlav Ristić, forenzičar. Poštovanje, dobroveče. Dobro večer. A vrlo brzo će nam se pridružiti i advokat Zora Dobričanin-Nikodinović. Pre nego što gospođa Dobričanin-Nikodinović uđe u studio, mi ćemo pogledati uvodnu priču koju je baš na ovu temu pripremila novinarka Valentina Danilović. Vidimo se kroz par minuta i u studiju da analiziramo i napravimo tu rekonstrukciju zločina. Možeš li biti osuđen za ubistvo bez tela? Kako soda bikarbona može da zamaskira miris tela u raspadanju? Kako možeš da naslediš nekog ko je nestao? Sve ovo je, prema rečima sudije, Brian Walsh googlao 1. januara. Sutradan je kupio sredstva za čišćenje, zaštitno odelo i tri tepiha. Sve ovo mogli bi da budu krunski dokazi koji bi potvrdili zločin, ocenjuju stručnjaci. Drugi tragovi krvi i ostalo, njegovo ponašanje posebno, znači ponašanje osumnjičenog pre, u vreme i posle ubistva. Sve su to poslednji dokazi koje tužila slaže u toj optužnici i kaže na osnovu ovih poslednjih dokaza mi nemamo telo, ali imamo ove dokaze i molimo sud da uvaži naš predlog da se on optuži za ubistvo. Iako telo Ane Walsh ni dalje nije pronađeno, tužilaštvo tvrdi da na osnovu svih prikupljenih dokaza ima više nego čvrst slučaj. Sada je na tužiocu zapravo da svaki taj dokaz učini validnim, znači učini jakim da sud može da ga prihvati. U 90% slučaja to su veoma labavi dokaze. Mnogi od tih poslednjih dokaza će vrlo verovatno morati da otpadaju, ali očito da tužilac procenjuje u momentu da on ima sasvim dovoljno tih poslednjih dokaza. Savršen zločin ne postoji, pa tako ona fraza da kad nema tela, nema ni dela, u ovom slučaju ne važi, poručuju eksperti. Mnogi pitaju da li će telo ikada biti pronađeno, naravno da neće, jer očigledno da je on telo komadao, da ga je rasuo u mnogo delova, međutim, očigledno u tom vremenskom tesnacu u koji je upao u cajtnotu, pritisnut policijom, pre svega prijavom ljudi sa posla Ane Walsh o njenom nestanku, tada je morao i on sam da prijavi kako bi navodno sebi pribavio alibi, on je jednostavno upao u cajtnot i u toj žurbi je napravio kobne greške i sada će se teško spasiti kazne koje je očigledno zaslužio. Nakon što mu je pročitana optužnica, Brian Walsh je vraćen u zatvor. Podsjetimo, on je osumnjičen da je u novogodišnjoj noći raskomadao svoju suprugu Anu, a zatim je spalio njeno telo. Nestanak Ane Walsh prijavio je njen poslodavac 4. januara, tri dana nakon što je poslednji put viđena u gradu Cohasset. Valentina Danilović, Kurir televizija. Hvala i Valentini. U studiju je i advokat Zora Dobričanin-Nikodinović. Poštovanje, dobroveče. Dobroveče. Gospođo Dobričanin, da li su sada, nakon podizanja optužnice i izvođenja dokaza koje smo mogli da čujemo od tužiteljke, sve dileme razrešene i da više uopšte nema sumnji o nestanku Beograđanke Ane Walsh?
Malo je drugačiji njihov pravosudni sistem od našeg, ali sama činjenica da se prešlo u fazu da je podignuta optužnica svakako znači da je u pitanju veći stepen sumnje od onog koje je postojao do sada i da očigledno tužilaštvo ima više dokaza danas nego što je to bilo pre nekoliko dana. Pritom su oni su jedna ozbiljna zemlja koja ima i ozbiljne tehničke mogućnosti i uopšte forenzičke mogućnosti i mislim da će vrlo je zainteresovano javnosti kod njih kao što i kod nas i mislim da je da ovo ubistvo ili nestanak Ane Walsh, kako god bilo, sve izvesnije da je ubistvo, kogod da ga je počinio, neće ostati nerasvetljeno. Evo sad da slušam gospođu Dobričanin i profesionalno je vrlo oprezna sa iznošenjem tvrdnji, dakle, uvek. Baš onako kako advokati i rade, ali da li vi kao forenzičar imate ikakve sumnje? Još na samom početku ovog nestanka vi ste praktično izneli verziju koja se poklapa sa verzijom tužilaštva u Americi. Možete sada da napravite rekonstrukciju zločina? Pa ja sam u svim ovim prethodnim emisijama, čak i prvog dana, znači kada se pojavio sa oštrim informacijama, izašao i rekao, ukoliko se, znači na tom nožu, poklope tragovi krvi koji je pronađen u podrumu, i ako bude dokazano da ti tragovi krvi pripadaju oštećenoj Ani, u tom slučaju nema sumnje da se u toj kući desio stravičan zločin. Odnosno da sam 99% siguran da je on izvršio to teško krivično delo. Kako je on to krivično delo izvršio? Danas je to u optužnici lepo znači, opisalo tužilaštvo. Iznoseći svaki znači, sat njegovog kretanja od prvog, kad je ona nestala, pa sve do danas. U samom početku setimo se da on 4 dana nije ni prijavio nestanak svoje supruge. Nakon toga je poslodavac prijavio i kada ga je policija pitala, kontaktirala i došla sa njim da obavi razgovor na okolnosti nestanka svoje supruge, on je svakog znači, tog momenta sve što je rekao, sve je slagao. U kom smislu je slagao? Znači, slagao je da je ona otišla ujutru za Washington, u stvari za New York, da bi otišla na posao, međutim, to nije tačno. Telefon da je odnela sa sobom, međutim, ni to nije tačno. Telefon je bio kasnije lociran u kući i tako dalje i tako dalje. Ono što se tiče danas sa forenzičke strane, opet kažem, i sa ovim prikupljenim tragovima koje tužilaštvo raspolaže, sasvim je dovoljno da on dobije 40 godina ili doživotnu kaznu zatvora. To ja tvrdim. Evo, i vi to tvrdite, ali evo i vi, gospođo Dobričanin, kao advokat, koja je razlika između američkog i srpskog pravosuđa kada je reč o ovim kaznama? Dakle, isto, doživotna, 40 godina. Značajno. Dobro, ali pitanje je, on i dalje tvrdi nisam kriv, jel to njemu ide sada na štetu, stvaraju li se otežavajuće okolnosti za njega? Isto kao i kod nas i u Americi svaki okrivljeni ima pravo da bira način na koji će da se brani. Nekada je priznanje lek, nekada je priznanje najbolja odbrana, ali vrlo često je i ćutanje i negiranje odlična odbrana, čak i u situaciji kad se čini da ima nekih dokaza. U konkretnom slučaju on negira od samog početka da ima bilo kakve veze sa tim ubistvom, odnosno sa nestankom supruge. Ni kod njih, ni kod nas, niko nije dužan da se samo optužuje. I nikom se ne može uzeti za zlo to što nije priznao izvršenje nekog krivičnog dela, ali se može uzeti kao olakšavajuća okolnost ukoliko
prizna i ukoliko priznanjem u mnogome doprinese rasvetljavanju slučaja. Kako tamo, tako i ovde. A sad ovaj Časlav govori o 40 godina i tako dalje. Mislim da u Americi, ukoliko bi se dokazalo da je suprug izvršio ovo krivično delo na način kako se to spekuliše u javnosti, da je telo raskomandano i tako dalje, da je to jedan užasan stepen svireposti, da je žrtva, znači, trpela, verovatno. Sad je pitanje da li je to telo, u kom način na koji je nastala smrt, da li je to trenutno? Ne. Da li je raskomadavano mrtvo telo ili su komadi tela odvajani od tela dok je bila živa? To je sve vrlo važno, jer za pravnu kvalifikaciju je to bitno. Ali ukoliko bi se utvrdilo da je ubijena, da je ubijena u kući, da je ubio suprug, da je telo raskomadao, bilo živo, bilo mrtvo i tako dalje, mislim da u Americi to bez doživotne robije, odnosno bez doživotnog zatvora, ne bi prošlo. Slažem. Da, dobro. Prema dosadašnjim informacijama, šta možete da zaključite? Kada je nastala smrt? Dakle, u koliko sati? Kaže ovako, 1. januara u 4.55 ujutru Brian Walsh je googlao koliko će proći pre nego što telo počne da smrdi. I to je prvo ono što je on tražio na internetu i to na dečijem iPadu, kako su oni iznali. A onda zatim ja sam i pre nego što ste vi, gospođo Dobričanin, ušli, pročitala sve te delove, ali sad ću i hronološki sa vremenskom odrednicom. Dakle, ovako. Ali trenutak smrti će utvrditi ukoliko bude pronađeno telo lekari sudske medicine. Svakako, dobro. Ali moja pretpostavka, ako se kaže da je gost koji je bio kod njih u kući otišao u 1 sat, a u 4.55, ili može se zaključiti da je smrt nastala u tom periodu? Mislim, ne možemo sa sigurnošću, ali možemo. Možda se utvrdi da ona nestala u nekom trenutku. Smrt kad je nastupila, to... Mi možemo da... Ne možemo sa sigurnošću, ali ako on počinje prvo svoje to guglanje, znači u 4.55, a ovaj gost je bio negde do pola dva, onda pretpostavljamo, ako su u kući pronađeni taj nož krvav iskrivljen, da se ubistvo desilo u tom intervalu, odnosno u tom vremenskom periodu od 2 pa do pola 5 ili 4 ujutru. To je moja pretpostavka, možda grešim, ali na osnovu toga donosim neki zaključak. Kada govorimo o ubistvu, ono što je Zora rekla, ukoliko se bude pronašlo telo, što ja sumnjam, naravno, lekari sudske medicine sa sigurnošću mogu da kažu kad je nastupila smrt. I to je na njima. Prema fazi raspadanja. Tako je. A opet, u zavisnosti od toga da li je korišćeno neko hemijsko sredstvo ili da li je telo u vodi, u zemlji, kakvo i tako dalje. Ali u principu, sa što pre bude pronađeno, pre će se i utvrditi vreme smrti. E sad, ovde je meni od svega najsumnjiviji, ono što mi najviše budi sumnju, činjenica da njen nestanak nije prijavljen toliko dugo. Opravdanja su sva, ne znam, nisi imao telefon i tako dalje. Mislim, nisu opravdanja. Mislio sam da je otišla da radi. Nisu opravdanja. Mislio da je otišla da radi. Ne znam nija šta već. To je ono što je meni u startu pobudilo sumnju, ali opet, kao što se i u predmetima u kojima sam branilac i kao što se u drugim predmetima gde se postupci vode u Srbiji, uvek zalažem za poštovanje pretpostavke nevinosti i u ovom slučaju isto, kako zbog okrivljenog, tako i zbog njene porodice, jer ipak je i Brian član njihove porodice. Tako da, ukoliko bi došlo do greške i ukoliko bismo mi sad svojim izjavama produbljivali sumnju u odnosu na njega, onda se zaista ispostavi da je to samo jedan nesrećan splet okolnosti i da se on samo šeprtljavo branio i pravdao, ali će zauvek ostati trag i jad u porodici, a ipak njih dvoje imaju troje zajedničke dece. A da dodam samo još tome, a kasnije ćemo i čuti šta je majka Ane Walsh rekla. I ona se i dalje i nada da je njena ćerka možda i živa. I da, ona se i dalje nada da on nema veze sa time. Nema veze, da, sa time. Ali evo, gospođa Zora je rekla šeprtljavo branio, a da li je prema svim dokazima koje su izvedeni danas se možda šeprtljavo
izvršio ubistvo. To danas što se desilo, ne znam, nisam pratila izvršio. Iskreno zbog suđenja koje sam ja. Naravno, razumem vas, ali eto, da li on šeprtljavo ostavio tragu? Ako je on izvršio to ubistvo, a ja tvrdim da jeste, on je jako, jako glupavo izvršio ubistvo. Radi se, znači, i čak i ako je nije planirao zločin u svakom slučaju ovde, ali ukoliko je hteo da sakrije tragove ovog ubistva, on je to izvršio na tako loš, tako traljav način da ih ne podučavamo. Znači da je ovo, znači, loše je to odradio, nije sakrio tragove, a i nije mogu da sakrije tragove. Mi forenzičari bar to ne dozvoljavamo. U onoj floskuli kada se kaže ne postoji savršen zločin, postoji samo loše odrađeno lice mesta, ja se uvek držim toga i držim se činjenice da ni jedan izvršioc ne može da kompletno 100% sakrije tragove svog izvršenja krivičnog dela. Tako. Uvek jedan trag koji će voditi do njega mora da ostane na licu mesta i to je pravilo. A šta bi vam ja sad sve rekla kao branilac vezano za ove dokaze koji se spominju, to je već... Za sve bih imala poneko pitanje. Naravno. Gde je dokaz da je baš on bio na tom laptopu i da je baš on taj koji je to istraživao, na primjer? On je imao nanogicu pa je morao da ostane u kući. To je jedan od dokaza da je to praćeno. Ko kaže da neko drugi nije bio koji je u kući? On je sa dečeg iPad-a u 5 sati traži. Gde je dokaz da je baš on to uradio? Evo jedan američki, pa vaš kolega, advokat i analitičar, Tom Hoops, danas sam čitala komentarisa i on kaže, čini se da Brian baš i nije bistar momak. Nije inteligentan, tako je. Da, to je rekao, gledajući sve dokaze koji su ostavljeni. Mnogo tupavo izvršio to krivično. A gde je mesto zločina? A šta ako je neko drugi hteo da skrene na kriv trag? Ne branim Briana. Apsolutno nemam nikakve simpatije prema bilo kom ko ne prijavi nestanak svoje žene 3 dana, šta god se desilo. Ali da se ipak držimo... Evo, recimo, iznali ste i sada ovo i vidim, s obzirom na to da ste inače branilac i to vrstan i razmišljate verovatno i na taj način, postavljajući ta pitanja, ali da li vidite nešto što bi, evo sada, ako to dovodite u sumnju, bio njegov alibi koji bi oborio ove dokaze koje su uopšte izneti? Pa ne znam ja sve činjenice da bih mogla da kažem koji je njegov alibi, ali što se tiče ovih dokaza, za sad ovo što je meni poznato nije previše čvrsto. Dobro, da čujemo šta bi bilo mesto zločina, gospodine Ristić. Po meni je neosporno kuća, taj podrum gde je prvi taj trag pronađen. Znači, tu nema priče. A kasnije nabavljanje svih ovih, sve kamere koje su ga zabeležile po tim prodavnicama, sve kamere koje su ga u okrugu zabeležile da baca kese, crne kese sa smećem, da u prodavnici kupuje te smeće, te kese za smeće... Sve to zaista pobuđuje ozbiljnu sumnju. Sve pobuđuje ozbiljnu sumnju da je on zaista u toj kući, ali znači, izvršio to krivično delo. Za tako ozbiljnu osudu su potrebni nesporni dokazi. Ali danas, kada imamo i kada policija i tužilaštvo kaže da na tom nožu su pronađeni tragovi krvi, a ne Walsh, u kolima su pronađeni i, znači, tragovi krvi i DNK profil Ane Walsh i njegovi, tu meni govori da smo jako, jako blizu vrlo toga je sporno, da je on izvršio. Vrlo je veliki problem DNK kad je u pitanju porodica, znate. Normalno je da njenog DNK ima u njihovom automobilu, normalno je da njenog DNK ima i na nožu, normalno je da njenog DNK ima i u podrumu. E sad, koja je to krvna, samo malo, koja je to krvna grupa? Da li je utvrđena krvna grupa ili samo DNK? On je odbio da dozvoli deci da daju DNK. Ona se 3 puta porađala. Ona se 3 puta porađala. Ako ne, u drugom nekom slučaju, onda s prilikom porođaja mora da bude utvrđena njena krvna grupa. Da li je utvrđena krvna grupa na tom nožu, na primjer, i u tom automobilu, u tom podrumu i tako dalje. DNK njen na nožu iz kuće, naravno da može da postoji
na milion načina iz milion razloga. Ali slažemo se, ako na oštrici tog noža nađemo njenu krv i njen DNK, a na držci onda, njegov, ne bih da banalizujem. A na držci njegov, onda da. Tu nam ukazuje na to da je on možda držao taj nož, bih, pa je ubadao na kojoj se neću sad ostali da kažem tragovi kako, krvi. Neću sad da kažem šta bih pitala da sam branilac, ajde da to zadržim za sebe. Ali to što, meni je to čudno da iskreno da on nije dozvolio da se uzme DNK od dece, zato što otkud, ne znam... Da nije kriv, to bi bio njegova libi, ne, kao što sam malo prepitala. Ne poznajem to je njegovo pravo. Ne. Mislim, da li on uopšte ima to pravo, obzirom da je on osumnjičen za to krivično delo, a da su deca pod starateljstvom nekog organa starateljstva tamo, da li on može uopšte da odlučuje o tome da li će deca da daju DNK ili ne? A možda i to trik tužilaštva da ga pitaju i da vide njegovo ponašanje, da. Nije, zašto da li će odbiti. Ali još jedna stvar, ona ima živu majku. Da. Znači, polovina njenog DNK je DNK njene majke. Tako da, pošto ima biološku pretka... Ima i sestru koja je u Kanadi i polovina njenog brata, DNK. Posebno što ima živu majku. Znači, obzirom da ima živu majku, apsolutno je moguće proveriti njen DNK i na taj način. Ali znam da u nekim državama Amerike takođe imate i obaveznu forenzičku registraciju svakog lica i DNK profil koji se čuva i tako dalje, tako da je moguće da imaju njen DNK. Ali mislim da se njen DNK iz raznih predmeta iz kuće može utvrditi preko četkice za zube, preko... Četkice za kosu. Ali ne može, u ovom slučaju ne može iz kose da se radi. Morate imati humani DNK, odnosno njen DNK koji ćete, to je sporan trag na licu mesta je njen trag krvi, a nesporan DNK je njena krv, DNK nje ili njenog srodnika. Pa ta dva uzorka kad upoređujete, onda dobijate da li je to DNK, odnosno da li je ta krv njena ili nije. Policija to sigurno radi da uzima sa čega. Prvo se proveri krvna grupa. Policija to radi. I kod nas su prestali malo. Ne može da prođe na sudu. Vi morate imati da upoređujete moj DNK sa mojom krvom. Da biste dobili. Malo su i kod nas prestali da se bave time da proveravaju krvnu grupu, već proveravaju DNK iz krvi, a uopšte nisu prethodno utvrdili krvnu grupu. Da, dobro, slažem se i sa time, ali... Bez veze. Da, valjda je metoda koja valjda je prvi korak da se utvrdi krvna grupa, pa se tek onda utvrđuje DNK. Pa verovatno, možda su oni proveravali mi to. Ako je već krv, taj biološki trag koji ukazuje na što... Da, te detalje danas nismo mogli da čemu istužila što... Ali imate i skup tih sumnjivih ponašanja koja zajedno mogu da predstavljaju jednu celinu za jednu ozbiljnu sumnju. Da. Da li mislite, gospodine Ristiću, da je moguće da se pojavi telo ili delovi tela, pošto se govori o tome da je raskomadano, s obzirom na to da se pominje i da je on telo stavio u spalionicu? Kako biste kao forenzičar sada taj deo rekonstruisali? Kako se nakon ubistva on otarasio i tela? Ne mogu ja sad da pričam o tome. Znači, da li će se pojaviti telo ili ne, moje lično mišljenje je da se telo nikad neće pojaviti. Znači, to govorim iz svog iskustva. Ako je on sekao, ako je nosio, ako su te kese otišle u spalionici, onda je jako, jako teško da se telo njeno pojavi. Ali to ne znači... Kako mislite u spalionici? Ako je bacao u džubre... Ako je džubre u spalionicu i doviđenja zapaljeno, nema te kese više. U tom smislu, tako da ne verujem da će se pronaći delovi njenog tela, ali ne trebaju da se pojave. Na kraju krajeva imamo ove tragove krvi. Zašto? Znači, ona priča nema tela, nema dela, to ne prolazi. Zato, ako optužnica je danas podnesena protiv njega i on je, ako bude njegovo suđenje za ubistvo svoje supruge, ako se telo ne nađe, on je prepisao ubistvo iz 1970. godine koje se dogodilo u Americi i gde nije pronađeno telo, to je Anan Drešovac, čuveni profesor Harvarda u to vreme, 70. i jako dobar pravnik. Znači, u Njujorku on je branio tog muža koji je iskasapio svoju ženu, tranžirao, bacio delove tela i nikad telo nije pronađeno.
šta se dogodilo na suđenju. Znači, on je lepo u završnoj reči rekao da, tužioci, vi ste odlično doneli. Isto je bilo trag noža, trag krvi na nožu, barice krvi. Čak je na licu imao i borbu sa žrtvom. Znači, po njegovoj licu, ali tela nema. Sve ste vi to doneli, ali nam niste doneli telo. Vi nemate telo. I evo, ovog momenta sada, ja ću brojati do 10. Na vratima će se pojaviti gospođa. I počeo je da broji do 10. Izveo je fantastičan trik. I negde u 5. sekundi toga porota, njih 12, svi su se okrenuli prema vratima. I on je na kraju rekao, aha, znači vi sumnjate da je ona ubijena. Je li tako? I nadao se da će ona biti. Jedini koji se nije okrenuo u 7. sekundi, to je izvršilac. On je bio skamenjen, gledao je pravo. Jel je znao? A neko je to pratio. A predsjednik već je vjerojatno to pratio. I onda oni su ga osudili također na doživotnu kaznu zatvora i ako telo nikad nije pronađeno. Eto, to su meni ta dva slična ubistva, ukoliko se ispostavlja. Vrlo ste zanimljiv slučaj ispričali. Da li mislite da može da se desi da Brian Walsh prizna ubistvo i samim tim sebi, recimo po savetu branioca, olakša suđenje i smanji kaznu? Pa rekla sam malo pred, znači uvek je... Ili eto, da ne prognozirate tako, nije zahvalno. Da. Šta bi se desilo ukoliko bi, kako bi se sada kazna umanjivala? Uvek je moguće da izvršilac započne na jedan način odbranu, odnosno okrivljeni, a posebno ako je u pitanju baš izvršilac, da na jedan način započne odbranu, a da završi na drugi način, posebno u situaciji kad je suočen sa nespornim dokazima ili u situaciji kad mu se ponudi neka puno blaža kazna od one za koju može da bude osuđen po sopstvenoj proceni. Tako da nekada čak tužioci pribegavaju. Hvala. Evo, ja ću sada pročitati šta je sve Brian Walsh pretraživao na Google-u. Dakle, podsjetit ću samo još jednom da je 27. dok je Ana bila još uvijek živa, on tražio gde je najbolje, koja država najbolja da se razvede muškarac, umjesto što se razvede... Da se najlakše to uspari. Da se najlakše, da, najlakše to je ta reč. Ja ponavljam svoje, pazite šta radite na internetu, jer je to neograničen prostor za... Ja kažem, internet je neograničen prostor za ograničene mozgove i internet uvek ostavlja trag. Da, taj trag. Ali to Brian nije znao. Svi uvek mogu da ima, pa ne verujem da nije. Evo, ovakva je rekonstrukcija i ovo su danas izneli, tužiteljka je sve ovo rekla. Dakle, 1. januar, 4.55. On kuca na Google-u koliko će proći pre nego što telo počne da smrdi. U 4.58. Kako sprečiti da se telo raspada? 5.20. Kako vezati telo? 5.47. 10 načina da se rešite mrtvog tela ako zaista treba. 6.25. Koliko dugo treba da prođe od nečijeg nestanka da bi ga supružnik nasledio? To ćemo videti, gospođo Dobričanin, na što ukazuje. Šta sve iz tih pretraga? Šta bih ja sve imala da pitam? Eto, dobro. 6.34. Možeš li da baciš delove tela? 9.29. Šta radi formaldehid, to je kiselina koja se koristi kao konzervans u mrtvačnicama? 9.34. Koliko dugo opstaje DNK trag? 9.59. Može li se identifikovati telo na osnovu delimičnih ostataka? 11.34. Najbolji način da se rešite tela. 11.34. Kako očistiti krv sa drvenog poda? 11.56. Kako očistiti krv sa drvenog poda? 11.56. Luminol za otkrivanje krvi. 1.08. To je sada... 1.08. Šta se dešava kada stavite delove tela u amonijak? 1.21. To je sad iza ponoći. Da li je bolje baciti odeću sa mesta zločina ili oprati?
Sledeći dan, to je dakle 2. januar, 12.45, testera, najbolji alat za komadanje, 13.10. Da li možete biti optuženi za ubistvo bez tela? 01.14. Može li se telo identifikovati bez zuba? 3. januar, 01.02. Šta se dešava sa dlakom na mrtvom telu? 01.13. Koliko se brzo raspada telo u plastičnoj kesi, a koliko brzo u šumi? I 01.20. Da li soda bikarbona može učiniti da telo miriše dobro? Ovo su sve danas izneli vrlo detaljno, taksativno, iz minuta u minuti, sata u sat, u optužnici. To su sve pitanja koja mi smo milion puta postavljali na suđenjima raznim i tako da. Ali šta govori to o njemu? Kada traži, meni to deluje neverovatno. On nije pripremao ubistvo. Meni to deluje neverovatno, posebno u tom nekom, imajući u vidu trenutak u kom se to pretražuje. U svakom slučaju. Tako da malo pre što ste rekli, trenutak kada je ubijena, pitali ste i tako dalje, mi možemo samo da govorimo o nekom trenutku kada je nestala, ne kada je ubijanja. Mi ne znamo da li je ona, upravo ne znamo da li je uopšte ubijena, ako je ubijena, da li je ubijena pre ili posle tih pretraga. Bliži sam i da li je... u svakom slučaju da ovo ubistvo nije planirano. Jer da je planirao to ubistvo, sve ove pretrage bi bile pre tog prvog dana kada je on počeo da googla. Ovo ubistvo po meni je situacijalno ubistvo. Ili sad tu treba tužilaštvo raščivija da li se radi o ubistvu na mah, da li se radi o nehatnom ubistvu, da li se radi o ubistvu iz strasti. To će se u kasnijoj fazi postupka raščivijati sve kako je to ubistvo. Ali moje mišljenje jeste da su te noći, znači kada je prijatelj bio i kada je otišao iz stana, da je došlo tu do svađe zato što je on bio, znači, ljubomoran, zato što je ona htela da proda stan pa sa decom da ode da živi tamo. Verovatno su u onom alkoholisarom stanju i posle toga došlo je do te svađe i onda je on verovatno udario ili tim ubio je i kada je video šta je uradio, a pošto je sociopata, on nije palo na pamet. Nije pozvao hitnu pomoć ili pokušao da pruži. Nije mu palo na pamet da prijavi to, da kaže, desilo se to i to nekatno i mnogo bi lakše prošao u svemu ovome. On je onda počeo da traži te sve načine kako da se otarasi tela, šta da radi, kupovo je tu testeru, zato što mu je lakše da seče te kosti i sve to. Sve su to stvari koje ukazuju da je on raskomadao te delove tela. Pojavljuju se kese, 10 kesa, nosio i bacao u okolini kuće njegove majke po kontejnerima. Čak u jednom momentu, znači, sudija kaže da kada su gledali snimak da je ta kesa bila teška. Zašto? Teška po zamahu ruke. Zato možda se usprotavimo. Tako je, težina je bila jako, pa pretpostavlja da su tu možda bili delovi tela neko kada on pravi taj zamak. Kada ste pomenuli upravo i tu noć, evo ja ću pročitati šta je 31. Ana Walsh prema fotografiji i poruci koju smo mogli da vidimo ostavila na šampanjcu. Evo je sada taj citat. Da, pročitala sam do sada. Da, evo, za gledalce koji nisu. Vau, 2022. kakva godina, uzvičnik, pa ipak i dalje smo ovde zajedno. Učinimo 2023. najboljom do sada. Mi smo kreatori naših života, hrabrost, ljubav i strajnost, saosećanje i radost. S ljubavlju, Ana. To piše na jednoj strani kutije za šampanjac. Bila je i fotografija u medijima. Ova rečenica, pa ipak i dalje smo ovde i zajedno. Jel vam ukazuje psihološki gledano na nešto? Ukazuje. Na šta? Pa, ukazuje. Da. Ukazuje da treba razmišljati o tome. Da li vama, gospodine Ristić, ukazuje na neki njihova odnos? Da, to skreće pažnju, da. Da nešto nije bilo u redu, ali uprko svemu. A opet može da znači i da je neko bio svrtonosno bolestan i tako dalje, pa eto, opet smo... Je li vam to manje verovatno? Može da znači i to, a može da znači... Ne, ovo prvo mi je znači da u njihovom braku, odnosno u tom celom njihovom odnosu, te 2022. nije bilo sve kako valja. Znači, to meni govori prevashodno i da će po njenoj priči, opet se postavlja pitanje, da li je to njen rukopis ili je možda pisao muž to?
znači Brian. Pa i tu treba da se izvrši veštačenje, da se vidi čiji je to rukopis. Ako je to nje rukopis, onda tam to govori da u njihovom braku nije sve išlo kako valja. Ali ne smete da ispustite iz vida da oni imaju troje dece, da su oni u braku tek 6-7 godina, da imaju troje dece, da su poslednje dete dobili pre godinu i nešto dana. Pa da, Zoro, ali koliko je tih sociopata pobilo svoje porodice i žene? Pre godinu i nešto dana. Ipak ona, zaista, ona ne, on... Kako god njega neću da definišem jer je osumnjičeni, ali ona deluje sve, ali ne glupa. Ona deluje kao jedna bistra, lepa, sposobna, mlada žena koja ne verujem da bi da baš rađala treće dete nekomu s kim je u katastrofalnim odnosima. Ali pa, neko upravo... ko je 12 godina na psihijatrijskoj klinici potvrđeno da je sociopata, a koliko je opasno biti sociopata, svi koji znaju šta to znači i znaju. Vraćamo se na ono da ovo možda može da bude signal našim ženama koje su zaista spremne, ne znam ni ja zašto, valjda je takva atmosfera napravljena da je sve sa zapada bolje i najbolje, da je svuda bolje nego kod nas, što ja smatram da naravno nije. Zato sam valjda i ostala ovde celog života. I znači velika većina, mislim 95% naših devojaka spremne su da se odmah udaju čim ih zaposli, čim ih zaprosi neki čovjek sa zapada, a posebno još ako je Amerikanac, onda trče, znači ne znaju da kažu ne. Zaista. Ja kažem, onda se udate za nekog kog ne znate ni ko je bio, ni šta je bio, ni poreklo, ni ništa. Znači, ne znate mu ni nikog, ni s kim je išao u školu, ni kakvi su mu mama i tata i tako dalje. Bre, srpsko provodadžisanje je... iz raja izašlo i to vam ipak stvara neku sigurnost. Zna se ko je ko, čiji, kako, čija porodica i tako dalje. Pa nije kod nas bilo, sad zvučim kao neka od 200 godina, ali nije kod nas bilo bez veze kad provodadžišu i kad kažu služio vojsku, kako je to bilo ranije. To je značilo nešto. To je značilo ko je bio kvalifikovan da služi vojni rok, znači da je dobrog zdravlja i mentalnog i fizičkog i tako dalje. Sve te stvari mlade žene naše u toj nekoj potrazi za boljim životom, za američkim snom, ne proveravaju i odlaze. Nije to, nije jedini slučaj da se neka uda za nekog ko nije baš i najboljeg psihičkog stanja i ko nije baš najbolji prema njima i ko nije to, a mnoge održavaju te brakove i te zajednice jer ih je sramota da se vrate u Srbiju, u Beograd, među svoje drugove i prijatelje i da sad kažu kako eto nisu uspele, jel? Jer njima je to znak uspeha, prestiža, ne znam nija šta. Mislim da u tom smislu treba promeniti sistem vrednosti i treba promeniti svest i možda će ovo što se desilo Ani, pa makar se ona i sutra pojavila živa, biti jedan okidač, jedan signal našim devojkama da ipak paze i da otvore četvore očiju kad odlaze u svet u potrazi za bračnim partnerom, za ljubavlju ili za nekim boljim životom. Eto, to sam imala potrebu da kažem. Dobro, onaj koji je... kome je najteže u ovoj priči, to je porodica i ne mogu ni da zamislim bol koju porodica Ane Walsh osjeća. I mogu da razumem, a to ćemo sada i čuti, šta je njena majka Milanka rekla, koja se još uvek nada da je njena ćerka živa i to je stvarno i razumljivo, ali ona takođe i ne sumnja u svog zeta. Evo, poslušat ćemo šta je rekla, to je u razgovoru sa našim kolegama iz novina, iz Kurira, sa rubrike Crna hronika. Dakle, evo citata Anine majke Milanke. Moj zet ne bi učinio ništa nažao mojoj Ani i ja ne verujem ni u jednu izjavu koja je do sada bila vezana za mogućnost da joj je Brian naudio. Uverio me da je Ana dobro i da je živa i ja mu verujem. Šokirana sam novim detaljima da je navodno ubijena jer ja se i dalje nadam da je ona živa i da je dobro. Evo, šta kažete na ovu izjavu, gospođo Dobričanin? To je izjava majke koja... Nada poslednja umire i ona se nada da će njena ćerka da dođe, što je tako logično i što je tako normalno i uobičajeno. I ona i zbog dece i svega ne želi da sumnja u svog zeta i poslednja je koja će to verovatno izgovoriti.
Da li se možda plaši, kao što su neki rekli, ili se... Ne poznajem gospođu, ali naravno da je i to moguće. Ali ne bih da bilo kojom svojom izjavom otežam njoj bilo šta, već iskreno učestvujem u tom njenom bolu zbog činjenice da ne zna gde je ćerka i da postoji visok stepen sumnje da je mrtva. Dobro. Također možemo da pomenemo, naravno ako želite u ovom delu ne, dodajte, ali naravno, da pomenemo da li je možda imao pomagač. Ono što je Zora rekla što se majke tiče, majka je majka. Majka, čak i posle presude, kada on bude osuđen, majka će reći da ne veruje da je on ubio dete. I to je sasvim prirodno i normalno. Nema ona šta da se plaši, on je u zatvoru. Jedino što kaže Zora, možda da ga podstakne, da eventualno sutra ne proradi kod njega savest, pa da kaže tu i tu je i tako. A šta ste pitali? Pa pitala sam da li je možda imao pomagače. Da li je njegova majka mogla da njemu bude pomagač? Definitivno njena izjava ne škodi istrazi, već naprotiv. Tako je. Eto, to je to što mogu da ocenim. Da, i... Pomagača u svakom slučaju prilikom izvršenja krivičnog dela ne. Ali prikrivača, kao što je možda njegova majka, tamo gde je on bacao po kontejnerima, u okruženju svoje majke, moguće. Znači, mi možemo da očekujemo da još neko u ovom slučaju bude optužen u narednih nekoliko dana. Ono što ste vi rekli, možda čak i njegova majka. Ali vidjet ćemo. Pustimo to da teče. Vidjet ćemo, znači, sada imamo da je on optužen za ovo teško krivično delo, ali ne isključuje mogućnost da bude optužena i njegova majka. To je opet moje mišljenje. A da li je njegova majka možda učestvovala i u pretraživanju ili neko drugi, pošto ste vi na početku emisije dok smo govorili o tome pomenuli da treba utvrditi je li to tačno Brian ili neko drugi. Šta mislite, ko bi eventualno, kada ste već pomenuli, neko drugi mogao da bude? Ne znam kome se to bilo dostupno. Znate, prvo mora se utvrdi kome je sve to bilo dostupno, da li su postojale neke šifre ili ne, da li tu ima nekih bioloških tragova, da li postoje neki drugi tragovi u tom elektronskom svetu, neki elektronski zapisi koji ukazuju na to kome je sve to bilo dostupno. I obzirom da je slučaj toliko interesantan, da je pobudio toliku pažnju i naših i američkih i uopšte svetskih medija, samo je važno da ne upadnemo u senzacionalizam i da se zbog senzacionalizma ne izgube neki tragovi ili ne nanese šteta istrazi. Pitanje je šta će biti sa decom, ali pre nego što čujemo šta ćete vi reći šta će biti sa decom, koji su takođe najveće žrtve ovde, odnosno najveće ona osoba koja nije živa, ali velike žrtve. Da li možete da zaključite, deca su verovatno bila u kući kada se tragedija desila, da li bi oni bili adekvatni svedoci, s obzirom to da su jako mali, ali najstariji ima 6 godina, možda uz neku pomoć, kako to otprilike ide razgovor sa socijalnim radnicima ili psiholozima? Pa u principu deca su nepouzdani svedoci, ako gledamo to. Ali postoji isto takođe u Americi neki slučaj kada je neko ubio majku, pa je dete bilo tu prisutno, pa je ono uzelo i nacrtalo je neku fotografiju toga koji je ubio, iako je imalo 5-6 godina. I nećete verovati, sud je na osnovu toga i priznao i osudio je tog, znači, izvršioca po slici tog deteta. Ali u principu i kod nas i kod njih, znači, deca ne mogu da budu pouzdani svedoci u sudskom postupku. I šta će biti sa decom? Imao sam jednog klijenta u ekstradicionom postupku koji nije naš državljanin. Samo sam ga u nekom trenutku ovde branila u ekstradicionom postupku. I nije sporno. On je kasnije, kad je otišao u tu zemlju gde se to desilo, on je tamo priznao šta je uradio. I on im je obećao da će to uraditi i tako dalje. Međutim, odlazeći, susreo devojčicu, ćerku jedne od žrtava, koja je imala 3-4 godine, nju nije hteo, jer mu ona nije nanela nikakvo zlo, već ta žena, njena majka i njen ljubavnik. Svi su oni bili žrtve, osim te devojčice pored koje je prošao, ostavio. On je znao da će ga ona prepoznati i da će ona reći da je on, jer ga je poznavala. Ali čovek je na to jednostavno bio spreman
i odavde tražio da ide tamo, priznao, dobio kaznu. 15 godina za ta tri ubistva. Je bila validna, je tako? Sve to dobro objasnio. Izjava te devojčice je bila validna jer je bilo nesporno sve. Ali da krenu u istragu, ali on je sve priznao, sve kako je bilo i šta je bilo. On im je rekao, doću tad i tad i ubiću vas troje. Tako da to... Da, sve strašno. Evo, polako još nekoliko minuta imamo do kraja. Jer su ga mnogo ponizili. Kada ste pratili izraz lica danas dok je tužiteljka izvodila dokaze, šta ste mogli da zaključite na licu Brajana Walsha i po njegovoj mimici? Mnogo toga. A dobro, ja kao forenzičar, evo Zora će o tome da priča. Evo, neću, ipak neću. Ja kao forenzičar, s obzirom da se radi, znači, na to pitanje o empatiju, da. Psihopat, da li ima prema sebi? Da li se... Ne, ja samo postavljam pitanje, da li je koristio, ako jeste kada je koristio možda neka sredstva? Ne, moguće je da je koristio sredstva tu. Ne, i kada. Ali znajući da je čovek 12 godina, znači, lečen u ustanovu... Mislim, to bi taj podatak nismo pročitali. Volela bih da to znam. Evo čak i svoga oca... Ne, volela bih to da znam pa da ovaj... Umetničke slike. Ima kriminalnu prošlost. Kako da nema. Ima nanogicu koja... Ima zlostavljanje od svojih roditelja kad je bio malo. Jer imate toliko perfektnih i da nas samo to ne odvede na krivi trag, jel? Jer imate toliko savršenih, perfektnih ljudi koji mrava nisu zgazili, a onda za noć pobiju celu porodicu, jel tako? Upravo su to te sociopate i psihopate. Upravo to. Kriminalna prošlost ne mora da znači ništa, ali može. Dobro. U konkretnom slučaju. Danas je rečeno i da će 9. februara proces biti nastavljen. Koliko mislite da može da traje, kada može i da se nekako završi? Kod njih se to sve mnogo brže sudi. Da, mnogo brže nego kod nas. Tako da kod njih dva, tri, par suđenja, par meseci i to bude gotovo. Realno. Makar sa nekom prvostepenom odlukom. Da, vrlo brzo. Meni je zanimljiva visina kaucije koja je u startu određena. To je 500.000 dinara. Meni je to zanimljivo jako bilo. Posebno kod činjenica su njima poznate bile njegove te finansijske sposobnosti i tako dalje. Znači, oni su, po mom mišljenju, u startu njemu namerno odredili kauciju za koju su znali da ne može da plati. To u kešu, da. Mada, kažu da njegova majka ima izuzetno bogatstvo, ali da se navodno nije ponudila da to uradi. Pa što nije platila? Kažem njega. Oni su procenjivali da on to ne može da plati i onda su mu u startu, kad se je postojala sumnja samo u to njegovo ponašanje zbog laganja policije, odredili kauciju od 500.000 dolara. Je li to bila dobra strategija? Morate priznati da je visoka kaucija i da su oni u startu da oni od samog početka sumnjaju u njega. Da li je sumnja i... I ja kažem, njima su na raspolaganju sva moguća sredstva. To je velika, jaka država sa... Na raspolaganju imaju svu moguću nauku i tehniku i tako dalje. Metode. Ali nemojte zaboraviti još jednu stvar. Čovek je dobio Pulitzerovu nagradu za novinarstvo pre 10 godina. Istražujući došao do rezultata, znala sam i kako se zove i tako dalje, ali reći ću vam drugi put neki. Poravila sam, na primjer. Mislim da je to bilo 11. 12. godine. Dobio je Pulitzerovu nagradu za novinarstvo zato što je istraživao od 800 poslednjih izvršenih smrtnih kazni, 300 su izvršene nad nevinim osobama, baš tamo u Americi. Strašno. Stravični podaci. Tako da ne sudimo prerano i ne sudimo. Mi sad u ovom trenutku sudimo samo na osnovu novinskih pisanja, a i lično sam bila milion puta svedok u raznim postupcima da to što piše u novinama nema u predmetu. Ali ovo su, izvinite, što piše u novinama, ovo je sve na osnovu optužnice. I evo ja ću sada još, evo završavamo i ovim, ovo su ključni dokazi. Dakle, bazne stanice za mobilnu telefoniju, snimci sa različitih sigurnosnih kamera, 10 žakova sa anonim stvarima koji su stađene na deponiju kod vile. Da ja ne omalovažavam dokaze. Rekao sam, Zora će se naljuti. Kad bi optužnica bila... Doživotna robija će on dobiti ovako.
Ne, ne, ja ne kažem da neće, ali optužnica ni kod njih, a ni kod nas nije Sveto pismo. A mi ćemo kao mediji svakog trenutka ovo pratiti. To je samo jedan određen stepen sumnje koji mora bude potvrđen tokom dokaznog postupka i kod njih kao i kod nas. Imali ste dobre sagovornike. Jesmo i vrlo zanimljivu emisiju. Toliko da ne možemo da završimo, a moramo. Hvala najlepše. Poštovani gledaoci, evo još jednom da ponovim, gostovali su Časlav Ristić, forenzičar, i Zora Dobričanin Nikodinović, advokat. Ja sam Silvija Slamnig. Vidimo se sutra u Sjanju u 19:55. Prijatno večer.